Misle kada smo veseli, razdragani i kada sve naše emocije pokazujemo onako transparentno, a to često viđemo na društvenim mrežama gde ljudi u prvom licu i svog iskustva govore u kameru sve ono, u kameru svog smartfona govore sve ono što misle. Ovoga jutra sa nama je Jasmina Stijović. Dobro nam došla. Da, bolje te našla. Ja pitam da li Jasmina, da li Jasmina? Ne, ne. Hajde da se okrenemo ka našim gledaocima. Ćao, gledaoci. Zdravo, deco, šta radite, bre? Evo. Šta se radi, odjedete margarine? Ja uživam. Pazite, nemojte torbu na pod, to kažu, nećete imati para. Para nećete, pa ja i nemam, a zato nemam. Zato nemojte po pod. Pa što nisam znala. Skratite ručke. Što nisam znala, ra. Dobro nam došli. Hvala ti, došli. Kako je na YouTube-u ovoga jutra? Vidi, jutrom, ja nisam na YouTube-u, ja sam na YouTube-u uveče, srce moje. Uveče imam stream. Hvala što poštujete naš termin za ovaj televizijski jutarnji program. Pa dobro da ti kažem, pošla sam na pijecu. I ostavila sam tamo ovo šalčer, ujutru je hladno. E, da. Jeste hladno, majkin? Baš vole vas, sveži. Zašto vas vole, jel vam kažu? Pa ja ih to i ne pitam, ali kažu. Vole me, kaže, zašto sam tako iskrena i otvorena. I valjda vide da nema foliranja. Kod mene ništa ne ide na snimak, pa na postavljanje snimka. Jesi ulepšavate u onim Photoshopu i to? Ne, nikada. Nego je sve uživo. Sve je live? Sve je uživo kod mene. I sve je realno? Sve. Sve. Šta da se ulepšavam, žena? Pitala sam vas kako da vas najavim. Prosto youtuberka, pesnikinja. A vi kažete, ma ja sam sve. Pa da. I spremačica, i domaćica. Kaže moj drugar jedan sa Instagrama. I domaćica, da, ja sam Instagrama. Uz neke komentare, evo skupljam i ovde, evo, uz neke komentare, kaže, ona se bori protiv vetrenjača. A on, srce moje, Nenad Palić, kaže, ma kakvi bori, ona, kaže, duva u njih. Eto, to oni omisle o meni. Ja. Ti koji me prate, da. Šta vam kažu? Jel vas kritikuju? Kako se nosite sa komentarima? Pošto ima hejtera tih. Ima. Što mrze preko interneta, ima, kako ima, hoćeš. Ima. I onda ja to lepo uzmem pa screenshotujem. Znaš, i posle... Slikate onaj ekran, tako? Da, pa me to se kaže screenshot. Da. I to postavim na profil i kažem ovako, šta mislimo o ovome? I onda se otegne dugo red. Jel ih bude sramota posle što su to kada? Ja mislim da ih bude. Mislim, to je ono kad nekom padne papirić, pa baci papirić, pa mu kažeš, ej, je, tako baciš ja u svoje kući. Ja to stalno radim, stalno se mešam. Naročito ako vidim da majke se deru na decu. Iako vređaju deco, to mi je bolna tačka. Ako vidim, po tome, to je tad i počelo, kad je to bilo pre 20 godina. To sam baš juče pričala na Instagramu, setila sam se. Pa kaže, ja prolazim, jedna majka mlada, ja je iz kategorije kreten majka. I ona se dere na to svoje dete, koje dete ima 5 godina, i što je ga zgazilo u baru. Moš misliti, zgazilo dete u baru. I stopit će se, šećer. E da, e sad, i umoj se kaže, nemoj da gaziš baricu. Dobra, nek nije baricu, nemoj da gaziš baru. U što smo mi voljeli kad smo bili mali da gaskamo. Ja sam obožavala. Pa namerno, čovječ. I mog sina sam puštala, da. I ja, i jednom sam isto udario neki pljusak. I ja kažem, izuvaj se. I onda trčimo. Tad smo mogli, nije bilo srče po ulici. I onda jeste gledali Cipeliće? Ti... Molim? Jeste gledali Cipeliće, bio onaj šljapko. Da. I onda poče se derati svoje dete i tad je počelo to. Evo sad da ti kratko to ispričam. I ona mu kaže, kreten, idiote. I ja kažem, dobro, žena, da li si normalna? Da li si normalna? Što kažeš detetu da je kreten, idiot? Pa ti si ga rodila. Ona kaže, vas... Kaže, niko ništa nije pitao. Kaže, ne mora da me pita, čujem da se dereš. Tu prolazim, naglas pričaš, zar još treba da me pitaš? Nemoj se dereš na to dete. Kaže, čuti, kaže, babuskero. To je to, hejterka. To je bilo pre 15 godina, nisam tad bila baš baba. Nisam ni sad, jer nemam svoje unuke još uvek. Ali, ja kažem... Glati, kažem, slušaj, ti kažem, ja možda sam baba, ali ti imaš veliko dupe i loša si majka. Bit, moramo da bit. Da, bit, stavljajte, šta hoćete. I posle, ali to su čuli ljudi, jer ja sam to sve naglas rekla, kao i ovo sve što pričam naglas. I onda moj sin kaže, tad je bio mlađi,
kaže, još to me blamiraš, kaže, ovde po bloku, ja sam iz bloka 45 i to svi znaju. Što znači blok? Kaže, koji će oni, kaže, jel onaj što Keva se svađa sa ljudima, životinjama i biljkama po bloku, kaže, e, taj, e, eto na to izađe. Ali pošto me već tako znaju, onda šta, što da ne? Tako što da ne iskoristimo, vole. Da pamet. To je jedno. Drugo, pišem, ja pišem. A vi stalno imate potrebu nešto sređujete. Pa dobro, malo da poredimo, brate. Pa dobro, šta ćemo, mi radimo, ne pa možemo dobro, da nam dobro, živ je program, niste stigli od jutros da počistite. Nisam. Pa da, cijelu da noć sam se šminkala. Da donesimo, e do to, ste stigle da se šminka. Pa da. Doneste neki usilač malo da poredimo. Ajde. Šalim se. Neću, bre. Neću ni kod mene. Ja kažem, da, objavim neki klip ili bilo šta. I onda oni viču kraljice. Ja ne volim te epitete tipa boginja, kraljica i to. Ali dobro, puštam ih, njima to znači. Krunišu vas svaki dan. Da, ja kažem, dobro bre, šta vam to znači, umjesto se dogovorite, dođete vam da počistite ovu kuću. Meni vičite kraljice, sve moram sama, koja kraljica to sama radi. I onda, Bog zna kako mi se sve prijavljivali, doći će da čistite, znači. Kleopatra se kupala u mleku. E, ali imate vi neki tako fetiš? Magareće mleko. Da. Nemam. Skupo, to je najskuplje mleko. Slušaj ti, jeste. Ali vidi sad, ima, čuo sam u Srbiji proizvode ovaj sir taj magareći, mm-hmm. Kažu da je... Mnogo zdrav. M što je zdrav, nego što je skup. Negde je na nekom evropskom prvenstvu, evo vidiš, ovo je moja posljednja knjiga. Mm-hmm. Ovo je zašlo prošle godine. Ovo je Vesna Pešić. Slatka devojka. E sad, zahvaljujući angažmanu na mrežama... Jako je prijetna bila. Ja teram tu decu, ja im kažem deca, zato što ih volim. Teram ih da čitaju, teram ih da pišu poeziju. Teram ih, i on mi vrlo često čitam. Jer čitate nešto u tim live streamovima? Vrlo često. Vrlo često čitam deci. Oni baš to vole. Ako ne, to onda uzmem. Dobro, imate i lep glas. Imam foničan glas, da. To stoji. Imam dobru dikciju. Kako se vežba dikcija? Ne znam, prosto je urođeno. Ja mislim da je urođeno. Yes. Mada sam ja malo s pampurom. To su mene učili, stavim pampur i onda zagrižem i onda čitam novine. I onda se malo u početku balavi, ali posle, to je za sve one koji su lenji, koji ne otvaraju usta. Moraju usta da se otvaraju. Ima puno ljudi koji ne otvaraju usta da hoće nešto da kažu. Ako ne otvoriš usta, nećeš ništa ni reći. E neki nemaju šta da kažu. Pa dobro, to sad ne mogu im ja tu ništa. Znaš, šta je tu? Da, šta je tu? Romantični ste. Ja, jel jesam? Ali na internetu niste toliko, vi ste odsečni. Pa ja sam odsečno romantična. Kako je rekao Dolaš? Kako je rekao, zaboravila sam, Marko Dolaš je bio kod mene pa je čitao jednu pesmu. Pa je rekao, ne znam, zaboravila sam, ubit će me. Setit ćemo se. Skleroza, dobro. Skleroza. Što smo snimali drugo jutro, onda ćemo. Koje su teme kojima se najčešće bavite? Šta je gorući problem u Srba? E dobro da si to uopšte pitala. To govorimo sada o tom večernjem mom YouTube streamu. Aha. Znači, uživo. Ja se namestim kod moje sudopere, tu mi je najzgodnije, tu mi najljepše pada svetlo. Sednem tu i uključim stream i pustim chat. I sad čitam šta ljudi pričaju. E sad, oni koji se prvi put jave, oni pitaju koja je tema. Jer su navikli te life coacheve da zadaju temu, pa se onda svi uključe. Kod mene je potpuno drugačije. Kod mene je, ja se uključim, svi se jave, izaberu temu. Nametnu temu. I šta biraju najčešće? Šta se nametne? Su to muško-ženski odnosi? I bude i toga. To, zdravlje. Najmanje na mom streamu, da li znaju, da li ne znaju, najmanje na mom streamu ima onih koji se bave motivima iz reality programa, pa me pitaju... Morila sam se bez tvojim, bez veze. Sad neću da imenujem ni devojku, ni mladića sa tog jednog realitija, jer nisam zaista pratila. Znam kako se zove, neću kažem, zvati što neću. Srbija se podelila na Crvenu zvezdu i Partizan, zvezde realitija i... Da. I kad vide da kod mene toga nema, da nema deobe, nego ćemo sada da nađemo nešto u čemu ćemo svi da nađemo neki zajednički imenitelj. Uh-huh. I da svi možemo o tome, dakle, naravno, tu se pojave neki koji pišu no reči, no rečenice. Volimo da psujemo, pa to je. Ne, radite samo o psovanju, psujem i ja.
psujem ja, pa ne prestajem uopšte, ali evo vidiš kako sam divna ovde već, od jutra s kojim je đavo. Ali dobro, ne radi se o psovanju, to je dozvoljeno kod mene na streamu, psovanje. Zašto? Mm-hmm. Zato što je to naš kolokvijalni jezik i to svako kaže drugčije i jede ga. Opet ste psovali. Nije se čuo. Vi ste bipnuli. Bipnula sam sama. Da. Kako ste namazani? Da, da, mazotina. Ne, kod mene ne prolaze oni koji mrze. Koji napišu rečenicu koja odiše mržnjom, da ne bi ja... E, mnogo ih je na internetu. Nema ih kod mene mnogo. Dobro je, zaštitili ste se nekako. Nema ih kod mene mnogo, a ako se pojavi, YouTube to odmah ide na blok. YouTube vas nekako podržava pa ih blokira. Ne, to odmah ide na blok, da. Imamo i to. Imamo administraciju. Teško je to sve iskontrolisati. Pa imam kako čove... Kako ih zovemo? Na engleskom se kažu hejteri, a kako su u Srbiji kažu? Hejteri? Ja kažem mrzači. Ja kažem budale. A neka budala može budale, biti pozitivna. Ne, to su budale željne pažnje, to je tako. Cepidlake, ništa im ne valja, svi su loše. Otpadoše mi ruke, čak. Da, ali neće da pokažu to svoje najbolje. Ja bih volila te ljude da vidim da rade nešto jasno i glasno. A nikad ih nema. Nema, zato što nemaju sadržaj. Nemaju sadržaj. Nego se uhvate za nešto što je sadržaj i gledaju to da okrnje, da omalovaže, da kaže kako je to glupo, kako je to bez veze, kako to ničemu ne služi. Hajde da nađemo razlog da nešto bude dobro. Da je sve dobro, ja sam recimo... Dobro, evo ti si dobro. I niste. Dobro, kako možeš se smeješ tako od Zora Bela, ona se smeje. Šta ću, dobro, tako ja sam starija osoba, pa mogu. Imam divnu porodicu, divne prijatelje, divnog muža. A udata si s nekim? Ja sam od skoro. Stvarno, počesto. Da. Hvala. Nisam još. Ej, to radimo, i to isto radimo. Pogađamo ko će... Kako, ko je u drugom stanju, koji genetski materijali da se mešaju, ko je imao spontani, da li je imao spontani, taj, pa se onda sekiramo oko toga. Ta je jedna išla na histerektomiju, pa nam je to bilo, kako će, kad će ona izaći. Drage, što se kida to? Ne znam, žena, muškarca se više razume u pritisku porođaju. Pa tu pričamo o politici, o istoriji, ja pokrivam sve ovosti, ja uvek smatram da sve najbolje znam, ali se jako obradujem ako me neko demantuje. I onda ja uzmem u obzir, pa kažem, oho, baš ću ja to da proverim, pa sutra pričamo ponovo o tome. Tako da nisam, što kaže jedna puna sebe, što kaže duše, bolja sam puna sebe nego prazna sebe, to je istina, ali potpuno jedan ravnopravni dijalog je na tom streamu. Ja ne znam, to bi trebalo... Demokratija. Svako večer, da, demokratija, dobro, podstavljam ja sad pod uslov taj pojam. Nije ni važno. Nećemo sad o tome. Ali hoću kažem, taj uživo program je jako dobar. Zašto je dobar? Zato što i gledaoci učestvuju direktno. I nije lažan. Šta je tu? Ne može da se premontira. Nema prevare. Tako je, kako je. Nije snimak. Ako se neko ispali, ispalio se. Ako je neko ispao glup, ispao je glup. Pa kaže, kažu sam ispao glup. A mi onda kažemo, joh, nema veze. Nema glupih pitanja, meni su učili. U školi, na fakultetu, nema glupih pitanja. Samo glupih odgovora. Da, što završila koje fakultete? Studirala sam na dva fakulteta. Studirala sam sociologiju i završila sam na kraju u odnosi s javnošću. Pa dobro, evo, odnosimo se. Tu smo. Na toj intelektualnoj, talasnoj lestvici. Možemo da se prepričamo. Baš da se uključim u neku žustru raspravu. Slobodno. Kako da ne? Divno okupljanje. Za sve one koji ne mogu da izdvoje vreme, prosto da budu na više mesta u isto vreme, ja, mogu da... Ja sam me pitao, ćeš li praviš letnju pauzu? Pa ja kažem, pa ne znam šta da vam kažem, što... I sa plaže. Da, što da pravim letnju pauzu kad svi imate te telefone i internete, što... I ure wireless po inostranstvu. Da, i wireless. E da, a te što mi zovem te budale, ti hejteri koji tako napišu primjerice, od jutros je jedna mi je savjetovala devojčica da se manem Instagrama i da idem negde u banju, kaže, sad vam to treba. Neću kažem kako se zove, neću da je reklamiram. I to sam postavila na zid Instagrama, pa su ti kilometarski komentari. Ja strašno mrzim ove nove engleske, američke termine s kojim se frljaju, čak i prevode, jer kod nas prevedu najbolja serija ikada. To je bukvalan prevod sa engleskog, je li tako? Jeste. Best movie. Toliko nam je duhovit i duhovan jezik. Da, naš jezik je direktno iz sanskrita potiče.
to je Branislava Božinović, naš sanskritolog, imaš kod mene na mom YouTube kanalu, je lepo objasnila, imamo i njene rečnike, isto Vesna Pešić je izdala, gde lepo o svemu tome priča i objašnjava. Ja se jako trudim i da poništim taj to akcentovanje na prvi slov, mađarizovanje ove jezika. Svi pljuju po tom. Čak sam imala jedan klip gde sam čitala južnjački, da, južnjački srpski, koji je najstariji srpski, ali to je njima seljački. Ti se iz Dorčova. Ništa nije seljački, ti iz Dorčova, njima je to seljački krug, devojke i tako dalje. Kada to vam je bez veze, ajde onda sada neka ovi svi stanovnici naselja Vinča, neka kažu izvolite Beograđani da se evakuišete, jer mi smo ovde najstariji, jer znamo da je evropska civilizacija potekla iz Vinče. I sada Vinčani mogu da kažu ajte svi u materinu, da? Ovi, jer smo mi ovde stariji od svih, jel tako? I onda ja insistiram, pošto sam ja i već deo mladosti provela u Kruševcu, ove, i to je Kruševljani moj mat... ispravno govore? Nije. Imaju, oni rastežu vokale. Evo vidi, rastežu. To je krušički. Mi rastežemo. Ja tako kažem Čajanka. Mi rastežemo. Ni Kragujevčani. I Kragujevčani isto rastežu. Užičani pravilno govore. I Valjevci. Oni pravilno akcentuju. A mi ovamo malo i... Pa dobro, to je mešanje. Ali mora da se zna ko je odakle. Ali to je stari srpski jezik. To je stari srpski jezik koji sad svi gledaju da gurnu u stranu kao da ne postoji. Ne damo ga. A iz njega je sve poteklo. Reč. Jeste. Prvo bi reč. Prvo bi reč. Da. Jeste. Hvala vam. Vidimo se na YouTube-u. Pa ja se nadam. Svako večer, koliko sati? Oko 8. Lepo oko piše 8. Oko 8. Dobro. Znači kako oko mi dođe. Oko 8. Da. Vidimo se na YouTube-u. Ajde. Važi, da diskutujemo, a vidimo se ponovo i u studiju. Divna tema za jutro. Budite svoji, budite kreativni, trudite se svaki dan, volite sve vaše bližnje i uživajte na društvenim mrežama. Nemojte da hejtujete, mrzite i budete strogi prema onima koji žele prosto da nas zabave. Hvala. Slatka je. Dobro jutro. Stvarno.